Ćao, evo još jednog videa iz moje kuhinje. Danas ćemo da spremamo nešto specijalno, malo drugačije. U pitanju je musaka sa prokeljem. Za ovaj recept bit će vam potrebno kilogram prokelja i dve glavice crnog luka, u stvari jedna glavica crnog luka, jedna glavica crvenog luka, jedan krompir, samlevene suncokretove semenke, sojine šnicle, sojine ljuspice, oko 4 kašike lanenih semenki, malo peršuna, jedan paradajz, to jest pola litra paradajza, ovo je domaći paradajz, možete koristiti kupovni, i začini kurkuma, soja sos, himalajska ili obična so i biber. Pa da počnemo. Ovaj prokelj ćemo skuvati na pari zajedno sa ove dve glavice luka. I zato vam je potrebna ova cevika, ja već sam pokazivao u jednom videu. Znači jedna šerpa ovako ili specijalna posuda za kuvanje na pari, ali ova vam je daleko praktičnija. Znači potrebno je u jednu šerpu staviti vodu na dno, otprilike dva prsta dole. I onda ova je ceviljka sa prokeljom i lukom ide od ozgo. I to se sve poklopi ovako sa poklopcem za šerpu i to ovo izgleda ovako. E sad ću ja staviti ovo da se kuva, znači stavi se na najjaču vatru dok ne provri voda, posle se smanji na najslabije i otprilike je potrebno nekih 25 do 30 minuta kada voda provri, da ovo mekša. Dalje ono što ćemo uraditi, potrebno je da ove sojine šnicle koje su dosta tvrde, da potopimo u toplu vodu. Ja ću to da uradim zajedno sa paradajz sokom i sa sojinim sosom da se malo izmarinira. Isto to ću da uradim i sa sojinim ljuspicama, znači sojine šnicle i sojine ljuspice. Evo kako, znači ja već imam ovde u jednoj džezvici koju sam ugrejao otprilike negde oko 400 ml vode, znači ona je topla i onda ću sipati to, jedan deo u sojine šnicle, a drugi deo u sojine ljuspice. Zatim soja sos. Ja ne merim koliko stavim, ali otprilike nekih dve kašike u šnicle i dve kašike u sojine ljuspice. Zatim paradajz sok. Ovo je domaći paradajz sok. Znači neću sipati sav paradajz sok u ove šnicle, nego samo jedan deo, čisto da bi se to izmariniralo i da bi dobilo na boljem ukusu. Što se tiče sojnih šnicli i sojnih ljuspica, nije da je neka baš najzdravija moguća varijanta za upotrebu, ali nisu ni tako loše. Ja ih s vremena na vreme koristim i dobri su za ovako neki recept kada spremate nešto sa povrćem. Tako da, moja preporuka, veoma je jeftino i s vremena na vreme to možete koristiti. Takođe, u ove sojne šnicle i sojne ljuspice ćemo da dodamo i začine. Znači, u ovom slučaju ja koristim samo soj i biber. Evo, stavit ćemo, znači, jednu ovako ovu malu kašičicu u šnicle i malo manje od cele te kašičice u sojine ljuspice. Takođe, dodat ćemo i biber. Isto. I još jednom sve to dobro promešati. Dalje, ono što ću uraditi je ove lanene semenke ću pripremiti za upotrebu, znači one su samlevene, ima otprilike oko 4 kašike. I ja sam sad u ovu džezvicu ovde dodao još hladne vode, čisto da bi mi bilo lakše da sipam. Znači sipat ću otprilike jednu količinu vode. Po mojoj nekoj preporuci, znači ako je jedna kašika lanenih semenki, 3 kašike ide vode. Ja to otprilike radim, nećete mnogo pogrešiti ako sipate više vode. Ove lanene semenke će da nam koriste umesto jaja.
Znači, kad znate musake kako se koristi inače jaja, da malo to zgusnu i da dobiju malo na ukusu, ja ću tako koristiti lanene semenke i kurkumu. Znači, sad kada sam sipao ovu vodu u lanene semenke, dodat ću jednu kašičicu kurkume ovako, da bi dobilo onako malo boju, slično kao jaja. Zato ću to sve dobro da promešam. Eto tako. Znači, pripremljeni su nam svi sastojci. Stavio sam da se kuva na pari prokelj sa lukom. I sad ostaje samo da sačekamo da se to skuva na pari. I onda možemo da radimo dalje i da pripremamo našu musaku. I evo, ja ću sad ove sojine šnicle koje su se natopile da iseckam na komadiće. A sad ću ovaj krompir koji sam spomenuo da nam isto treba da izrendam na rendu. I evo, naš prokelj i luk je spreman. Znači, malo sam ga na pari prokuvao da bi malo omekšalo i da bi bilo spremno da pravimo musaku sa tim. Evo kako to izgleda. Znači, omekšalo, malo promenilo boju. Znači, ne skroz kuvano, nego samo da omekša do neke mere. Zatim, bit će nam potrebna jedna ovako vatrostralna činija, pa možda koristiti neki pleh. I sada ćemo to da ređemo u ovu činiju. Znači, uzit ćemo proke i bukvalno ovakvu cele u komadu ređati na dno. Kada se ceo red popunio, znači, onda ćemo uzeti kašiku i malo pritisnuti ovaj prokelj, malo ga zgnječiti, tako da bi se dobila zaravnjena površina dole, da dobijete nešto ovako. A zatim ćemo uzeti ove sojine ljuspice i zatim ćemo sve ove sojine ljuspice izručiti preko ovog zgnječenog prokelja i kašikom rasporediti to po dnu. Zatim ćemo ove sojine šnicle koje su iseckane na komadiće staviti preko ovih ljuspica. Sljedeća stvar, preko ovih sojinih šnicli i preko svih ovih slojeva ćemo staviti mleveni suncokret koji će zameniti, naravno, ulje. Znači, otprilike nekoliko kašičica, može 2, 3, 4 kašičice. I zatim na sve ovo ćemo iskoristiti ova naša lažna jaja ili lanene semenke sa kurkumom. Evo kako one sad izgledaju. Vidite? Znači, polovinu ćemo staviti odmah na ovaj sloj, a polovinu ćemo da stavimo od ozgo kada bude popunjen ceo ovaj pleh. Pa, okej. Okay. Uvedimo to. I evo kako to izgleda. Znači, izgleda slično kao jaja kada se gleda. Iskoristit ćemo i ovu vodu sa začinima u kojima su se natapale sojine šnicle. Da stavim malo heljinog brašna, pošto već ćemo imati dosta tečnosti i potrebno je da se to, naravno, malo izgusne, jer hoćemo ipak da ta struktura bude malo čvršća. I to ćemo lepo da promešamo sa jednom ovakvom mešalicom, da ne bi ostale grudvice od brašna. I onda ćemo sipati otprilike 1/3 ovog sadržaja preko svih ovih slojeva što smo stavili. Onda ćemo preko svega ovoga što smo stavili staviti ovaj izrendani krompir. A zatim ćemo ponoviti postupak ređenja prokelja preko svega ovoga. Znači, uzet ćemo i ređeti još novi sloj. Zatim ćemo ove dve glavice luka, znači glavicu crnog i glavicu crvenog luka, iseckati i staviti preko ovog prokelja. Zatim, preko svega ovoga ćemo staviti opet malo suncokreta. Zatim ćemo sad obrnutim redom, znači, preko ovoga ćemo staviti još malo ove vode sa začinima i sa heljinim brašnom od šnicli, ali nećemo sve, znači, otprilike još polovinu ovoga što je ostalo. Onda preko toga ćemo staviti ostatak ovih lanenih semenki sa kurkumom.
I evo, završili smo filovanje naše musake. Znači, to bi bilo to za sada. Evo kako to izgleda. Ima dosta softa unutra i iz tog razloga peći ćemo sa otklopljenom posudom. Znači, nećemo poklapati, tako da će sav višak vode da je ispari. Znači, ovo je potrebno ubaciti u rernu na nekih 35 do 40 minuta. I evo, gotova je naša musaka. Evo je ovde. Ja ću još malo da je ukrasim. Ovo je suncokret mleveni, koji smo već koristili. Ja ću još jednu kašičicu ovako da stavim od ozgo. I veoma malo kurkume ću da stavim ovako, iz visa, znači samo malo da ukrasimo sa bojom. I od ozgo preko svega ćemo da stavimo ovaj peršun, koji sam ja već iseckao. E, i evo sad ću da vam pokažem kako to izgleda. A sada ćemo naravno i da serviramo našu musaku. I evo kako to izgleda. I eto, to bi bilo to. To je naša musaka, posna musaka ili veganska musaka od Prokelja. Kao što vidite, i ovdje nisam koristio ulje, koristio sam eto, suncokret, koristio sam lanene semenke i koristio sam dosta tog softa od natapanja sojnih šnicli i od natapanja sojnih ljuspica. Ispalo je baš dobro i sočno. I samo ću da probam još, naravno, da vidimo kako je to ukusa. Ovako, jedno parčanice odavde. Ispalo je baš dobro. Veoma je sočno. Veoma je ukusno, soja sos mu je dao poseban ukus, sve je dobro začinjeno, potrepio sam količinu soli i bibera koje treba da se stave, tako da ja sam veoma zadovoljan, ispade mi svaki put dobro, a ovo je jedan od najboljih pokušaja do sada, tako da probajte, je ako budete pravili, napišite mi u komentarima kako je vama uspelo. To bi bilo to za danas, ako vam se svidao ovaj video, podelite ga sa nekim. I možete se eventualno subscribe-ovati na moj kanal. Ako imate neki predlog, neki recept koji biste voljeli da vidite, također pišite u komentarima. I to bi bilo to za danas. Ćao i vidimo se!